Jo, šta da vam kažem, to je letos, mene isto su ljudi, vi ste bar, jeste vi iz Dević televizije, za ovaj parking ovde i za ovu ulicu Šlejiću, koja je i dalje katastrofa. Mislim, ništa se nije promenilo. Ja ne znam da li će postojati neki parking za ova vozila i kada. Mislim, nisam oduševljena. Šta da vam kažem? Živite u Šlejićevoj ulici? Da. Kako uspete da prođete ovde, pored silnih automobila? Gledajte, sad gledamo vamo, tamo, pa idemo svi ovim putem gde idu vozila, jer ovde ne može da se ide trotoarom. I šta da vam kažem? Stvarno nemam ništa pohvalno da kažem. To je loše nekako. Znači, predao sam sad baš molbu i kaže, krajem godine tek rešava i oprokišnjava, nameća stvari, sve propade i nikom ništa. I kaže, krajem godine, i to je znak pitanja da se da daju. A gledamo ko smo pojeli, otevo im i 3 hektara i 15 ari. I još nemam ništa. Pa kako da vam kažem? Malo puteve, to je prvenstveno. Puteve srpske. To. Inače drugo, lekara imamo, dolazi. Odakle ste vi? Iz Baničine. Kako se živi u Baničini? Dobro. Pa dobro. Dobro. Koliko imate godina? 87. I kako živite u tim godinama? Pa kako dobro? Srednje. Još sam svestan, još sam pametan, još pomognem što mogu, što ne mogu, ne mogu. Jel pamtite bolje vremena od ovih? Pa kako da vam kažem? Jel bilo nekada bolje? Ma ne. Ne. Što se tiče sela, isto je. Isto kako je bilo nekada. Ko radi, on ima, ko ne radi, on nema i to. Ne sviđa mi se prvo što nemamo puta da napravimo, obećano je od Azanja do Kusadka, nema gde da prođemo. To prvo mi se ne sviđa. A obećanje svakom postoji. Samo dopis odlazi vrlo lep iz Kusadka, Želajničara i od ostalih ljudi. Eto, to mi se ne sviđa. Ali opet živimo u nekom miru, kako da kažem. Nisu deca toliko ugrožene kao ranije, ali nije to to. Kažite mi, ste više očekivali? Pa verovatno više kad je obećanje, kad se glase, kad je ono, idemo za svakoga. A kada dođe se radi, onda nema nikoga.